pa si rekao je sad idemo u Rusiju, idemo sa Ilke tom i rekao si, pritom ja ne znam ćemo se mi vratiti, ono, to je neka čudna priča bila, ekipa. Znaš šta je tu? Kako je to izgledalo tamo, je bilo onak friend ili ne friend? Ne, vidi, prvo ovako. Sve presice, sve to izgledalo malo onak napeto, ja sam mislio ljudi vaš će, a Ilke ovog dobije vaš će neko samo koknut na spavanju, mak, ja sam imao taj osjećaj. Prvo ono za one varijante sa magom, ona cimanje i to, to ništa, ono, to je sve bilo ono na nagovor organizatora da, ono, da se radi to da bi se prodala priča, znači ono, imali su oni zahteva mnogo debilnih tipa, ne znam, da Vaske uzme i pokaže Magi srednji prst, da Ilke uzme, ne znam, neku onu kao scensku bocu, da je slomi i da se mi kao s njima tu vidi. Mi samo na ono... Stari, onda te neko poslije ispike u pucu i kaže jebote, pogledaj kaj ovo je napravio. I sad ti dokaže da su ti oni to rekli. Ti pođeš, dobro, onda, da niste, ja ti pođeš onda na mjerenje ujutru, tebe onih 50 bradatih budala gleda odavde i misle, brate, da ti mrziš muslimane. Normalno. Razumiješ, da. Pogotovo Kocka imao problem sa Anzorom, ono kad je bilo, ljudi su mislili da je neonacista lik da mrzi muslimane. Lik igra igrice, došao je sujutru, ne zanima ga to. Kapiraš, ono, ima neki drugi život, ono, nije iz te priče. Jebi ga, brate, onda ono, staneš, dođe ti iz od ozgo ka gore, razumiješ, u glavu. Ono, brate, čekaj, bre, napravit ćemo ođe, nema veze, zna Maga i ovaj Vaga i ovaj i onaj, razumiješ, ali izaćemo mi iz hotela, druže. Će li nas prepoznat tu neka čečenčina, mi izvadi sablju, mi okine glavu, sad još tamo je rat, ludilo. Ne sviđa mi se ono, uopšte, iskreno, mogu da kažem. Čedva si čekao u biti da se makne. Evo, vidi. Kad ste dotaknuli srpsko tlo, samo ste rekli se, hvala ti Bože, vjeruj mi, smo se vraćali. Koliko smo se vraćali? 22 sata smo se vraćali. 22 sata smo se vraćali odande. Ludilo bre, znaš da sam jedva čekao, kunem ti se da dođem kući, da ankerišem se za trosjet. Da uzmem ovako anker, da opalim, da nikad ne ustanem. Koliko je loše bilo. Baš mi je teško taj put pao i neprofesionalni su pakleno. Ali ajte, to bolje možda Ilke da priča, to je njegova bitka. Da. I rekao si mi da Ilke imao koronu, nisam znao to. Imao je, brate, nego ajte sad. Ok, nek se on sam. Da ne bude ono, naš, kao, brate, izgubili smo, nije. Maga je bio bolji iz boksa, možda bi ga pobjedio i 300 puta, ali... Stvarno je bio ono, kažem ti, ne predzadnju, treću sedmicu pred meč, lik nije 7 dana trenirao. Šta da mu kažem? Pa bilo se, riknuo na drugu rundu. Pa rekao vam je, u kutu ne mogu više. Eto, ti si čuo, znači samo, brate, drugu rundu, ja sam gotov se, aj vidi, brate, nabade se, nemoj padnuti, to je to. Šta da mu kažem? Thank you.